Ладно. Короче. Ještě jsem koupil dva mata. Svršili by. Sačo letovko blesa. Sada dva mata pobjedite. Odmaraš sad. Ne, ali morat ćemo. Kako smo kaj? Ko nije pauzirao? Luka mora jednu pauzirao, sjedi. Ja nisam. Sjedić, ajde. Lijepo vrijeme. Pogledaj, ja sam se stala isto. Da, dobro. Da, ovo je bilo asist kao, jel? Oni ni znao, jel li šutili? Nema, Yoda leti od sreće. Kad niko ne može, on uzme loptu. Da, da. Hoći sam da digne ruku i uhvati ovo. I odovo, da. Ja ne stignem ni skočiti dok je on već ruke podigao. Ne znaš ti dođa. Ovo je bilo Labuđe jezero od Jode. Mate, to tu loptu u košu baci ko da je se dijete igra sa sikračkom. Da, o, o. Kad je visio? Da. Puno lakše, ovo da. Ne mora toliki luk raditi. Ti možeš biti kom. Ja sam kom. Će moj zvati gdje sam, moram im javiti da sam tu, mislit će u kakvoj sam šetnji dugoj.
Čekaj, kod da je na kavi stop. A on, dođi ti da ga počkališ. Joda u žestokom okršaju. Zagrio se. Jela ko maneken s tom lopticom lijepo šeće. Kaj sad? Sad možemo na antioksidan. Pa ponovit. Antioksidan. To. 9.